Male priče. Nora upoznaje dinosauruse. Nora je devojčica koja voli da se igra u dvorištu i da mašta. Jednog dana skakala je, smejala se i maštala o velikim životinjama. U jednom trenutku sela je ispod drveta da se odmori. Zatvorila je oči i šapnula: kako bi bilo da upoznam dinosauruse? I odjednom više nije bila u dvorištu. Ispred nje je stajao veliki, blagi dinosaurus sa 3 roga. Ja sam Triceratops, rekao je. Ja sam biljojed. Nora mu je pružila grančicu. Triceratops je pojeo i klimnuo glavu. Ukusno. Odjednom, šuš, kroz drveće prođe još jedan dinosaurus. Bio je to Apatosaurus. Zdravo, jel mogu da vam se pridružim? Pitao je. Dok je Nora pričala sa njima, čulo se bum, bum. Činilo se da se zemlja zatresla. Ogromni tiranosaurus nazirao se u daljini. Nora se uplašila. Sakrila se iza jedne stene, a tu je bio i Triceratops. Vau, baš je veliki, pomisli Nora. Sigurno traži večeru, reče Triceratops. Ubrzo je Brahiosaurus prošao pored njih. Spustio je glavu i pozdravio ih. Ti mora da si Nora. Dan je prolazio i Nora se oprostila od dinosaurusa. Svi su je pozdravili. Ćao, Nora! Nora otvara oči. Opet je bila u svom dvorištu, bez dinosaurusa. Uveče je listala knjigu o dinosaurusima. Mama, danas sam se igrala sa dinosaurusima.